ja to sad Bitcoin, to se nešto ne razumem, sad treba čitam, pa nešto tamo oni mrdaju, mislim, oni što kupuju Bitcoine, pa nešto da kupujem jene, funte, da žongliram s tim, to isto ne razumem. Ovo razumem, to stoji tu i to može se vozi, to može se za meni ulje, to može se za mene disko i to. Može se slikaš za Instagram. To možda se održava u krajnjoj liniji kod dobrog mehanika. To miriše na benzin to. A reci mi, jel te pita tvoja supruga jedno, ajde kažemo logično pitanje, jel stižeš sve te motore da voziš? Ne, ne, ne. Ja imam, ne pita ili ne stižeš? Imam toliko koliko imam motora, više nego što je pristojno, ima recimo tri koje nikad nisam vozio. Nikad. I to su retki motori koji ono, nije ni da malo koštuju, ali eto tako samo. Da, kad ga vidim. Kako sam ja saznao za tu svoju pasiju? Normalno, ja sam kao svi ljudi koji voze motor, ja vozim motor. Prvo mi to bilo dosadno da vozim duže od 40 minuta u trnu mi ruke, jer je to stvar verovanja da u trnu ti ruke, pa onda se naučiš da malo puštaš, onda se navikneš, učvrstiš. I onda sam to, ono, ne razumem što bi neko imao dva motora, mislim, dosta mi je jedan. I onda se pojavi taj motor Honda Rune, ja ne znam kako se čita, to je specifičan motor koji sam ja video kao čovjek koji nije nešto u tom moto svetu, video sam na sajmu u Majamiju, na sajmu motora. Da sam imao motor, ali me to ne interesuje, znam taj jedan koji ja vozim i to mi je cool. Ja sam osjetio uzbuđenje inženjera, dečaka, čega hoćeš. Prišao sam od pozadi sa leve strane i vidim, da li je ovo moguće? Takav motor. Znači, sam sam se naježio. Izašlo mi pljove, ono. Rekao, da li je ovo moguće? I bio preskup. I ništa nisam znao i nisam istraživao i nisam viđao taj motor. To je Honda Rune Valkyria. Sljedeći modeli Valkyrie nisu takvi bili. I onda, nešto smo počeli da skupljamo lovu kao neki stan da kupimo. Pa scene, rat, Ukrajina, to otišlo. Suma ostala ista, ja da spašavam šta se spasti može, i nađem taj motor na oglasu, pa rekao, ja ću da ga kupim. I ona kaže, kupi, ako želiš, ljubavi, kupi. Znam da mi je fora, znaš ono, znaš nešto, da ne kupi ljubavi. I ja dođem i kupim ga, i to tako stoji, ja sam ga jednom vozio, tu kad sam ga probao po Beogradu, vozio sam ga kod Radio Beograda, kako se ono ulica, Verdareva. A Verdareva, da. U beloj košulji, bez kacige, po kiši, kao idiot. Probaš motor, šta, ne, niko nema kacigu moje veličine. I rekao sam, jao. I onda ono, radimo papirologiju, stresem do poslednje kinte i do termova kod mene, ja ga nalickam i nisam seo na njega više. Ali stoji tamo, stoji, i ne pada prašina, održavaš. I tu mi se desi onaj ta promjena da to više nije prevozno sredstvo, jer to bi volio da ispredi.